U ustanovi kulture Parobrod 9. marta je naš poznati muzički kritičar Moma Rajin održao još jedno predavanje u okviru serijala Revolt sa stilom, pop kultura nekad i sad. Dakle, ideja nam je kroz ovih nekoliko predavanja koje smo započeli ovde da ispričamo priču o ulozi i mestu rock'n'rolla unutar popularne kulture u svetu i kod nas. Ideja je da naravno situiramo nekoliko situacija kada je rock'n'roll zaista igrao veoma važnu ulogu za nekoliko generacija mladih od 50-ih na ovamo. Da pogledamo dakle, kako je to bilo bez nekih velikih nostalgičnih izleta u prošlost, što svaki osvrt unazad ipak nudi i traži od vas da uradite, dakle da se ipak oslobodimo od nostalgije i da onako odmereno i koliko god je to moguće objektivno sagledamo šta je to bilo iza nas i koje su perspektive koje nas čekaju u nekoj bliskoj budućnosti na osnovu svega toga što smo proživeli i što smo prošli. Naravno, rock'n'roll je nastao i razvijao se unutar čitavog onog korpusa kog nazivamo popularna kultura. Popularnu kulturu još i možemo da vežemo i možemo da odredimo neke početke. Naime, njeni početci su onog trenutka kada su se pojavili masovni mediji. Ali ne možemo tačno da odredimo i da kažemo evo, od ovog trenutka je nastala pop kultura. Za rock'n'roll je već lakše tako nešto uraditi, znamo od pojave Elvis Presleya, a zatim Beatlesa, upravo čitava ta stvar razvila i neverovatnom brzinom buknula širom sveta. Ona je izazvala toliku lavinu da se ona i do dan danas osjeća. Nekada je bila veoma važna, danas, barem onako kako ja vidim, uprkos činjenici da se nikada nije sviralo ovoliko koliko se danas svira i da možda nikada u istoriji ovog čovečanstva nije bilo toliko zanimljive muzike kao danas. Paradoksalno, rock'n'roll je negde iskliznuo, izgubio je svoje mesto i značaj koje je imao do pre 20-ak ili 30 godina. Upravo na tim nekim mestima baziramo našu priču i pokušavamo da utvrdimo zašto je to tako i šta se sve to desilo.